Zapravo, uboči. Žen! A, sad će trujica ovdje. Mustafa, spusam. Bili su tu sve vreme, ne znaš što si išao tamo. Men, sad, odakle i Reli je tu? To jest, da, i Reli. A to što sam dobar. Globo jedin. Bravo, dobar si, a? Ja, Ilija! Šta, Ilija, što ulazimo 2 na 3, jeste normalni? A zato što trash ima malo health, a ti... Majmune! Šta da radim? Pasi će te uvršiti! On uporno meni vadi stvari iz ability-a, što to radiš? Zbog sira. Jer mi je bilo godini. Je dobro da je promašio i one ulti na men. Da, može čak i odjede, nešto da nije. Čekaj, stani. Rokaj, Miki. Možeš malo brže to? Ne. Da, možeš. Ne. Važiš me? Ne mogu jer sam na telefonu. Eto. Eto što moj support radi. A ima 2 kilo. Milo mi je, godi mi. Ono, pojedi smo. Pa, ne znam baš. Ajde. Da, nema njega ni kurca. Ilija. Alo. Ilija. Ne. Ali, što ga nisi ubio, majmune jedan? Pa, da ti ne bi umrao. Ma, pali me u ako ja umrem. Juri ga sad. Ajde. Dobro, ruki. Moje. A, kako ću dođu? Moje. Ja sam malo dumno zbog tebe, tako će da bude sad. Ma, mrzim već puno, šta ti da? Iđe mene, do mene, Uroše, do mene. Vidio. Hvala, Uroše, što si me trolo. Ne, tako ti treba. Hajde, dođi. A, what fuck? Ljudi, evo je budala ovdje, radite vi nešto povodom te informacije. Alo, Vilbari. Zipuj ga. Jo. Imam 0 health. Ja imam double heal.